Ko? Mami te stavila. Mami te stavila. Ti se sviđa? Da. Hoću očicu. Gde ti je očica? Tu je. Evo je. Pala. Piu! Letala. Let. Ja će opet da latiš. I si opet bacila, pa će ona da plače? Ajde. Ja. Ajde opet. Ajde opet. A koliko imaš godina? 2. I meseci? I meseci. Imam 2. 2 meseca i 2 godine. Bobo robos. Robo, robo, rob, robos. Robo, robo. I ljubi. Kokam. Hoću ja da vidim. Da vidim. Ko je to? Kaj to? Ko je to? Tata? Gde je mama? Gde je mama? Je tu? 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 Anika? Hoću da pričam, Anika. Ajde. Sad smo gledali. Juče.